Znači, ne verujem. Jana je upravo postavila sliku na kojem je kapak do pola spušten i izgledam kao da sam pijana ili sa mnom nešto nije u redu. Untag. Nisam sigurna kako da reagujem kada vidim da me neko tagova na fotki na kojoj ne ličim na sebe. Istina je da ta osoba ne razmišlja o meni, već o sebi dok postoje fotku i to ne treba lično shvatiti. Naravno, postoji opcija za odobravanje tagova, ali te loše fotke nas uvek progone. O ne! Marko mi je poslao na Viber Janinu fotku s poruku "Nešto si drugačija, da li si se šišala?" Wow! Sad već postoje 3 chata u kom svi pričaju o moje fotki. Hvala ti, Jano, no baš, baš. Upravo je neko postavio mim. Dobro, ovo nije prvi put, preživeću. Sve što treba da radite u ovakvim situacijama jeste da nađete nešto drugo neprijatno da radite, vam skrene misli. Evo, na primer, moja mački sad treba da se očisti pesak. Glupi tag na glupoj fotki. Bljak. Dodaj net u tvoj svet i ne propusti kad te taguju. Aktiviraj dodatke za WhatsApp, Viber i društvene mreže u MTS prepaid vodiču na zvezdica 100 taraba. Više informacije dole u opisu i vidimo se do sledećeg puta. Ćao!